jedna kratka rubrika reci bilo koju reč. Znači, igraćemo se evropskih država. Svako govori redom evropsku državu, ko zabaguje ili ponovi ispada. Može? Može. Aneli, krećemo od tebe. Njemačka. Venecija. Šta radimo? A, joj, nisi u gradku, ne vidim. Dobro, ajmo ponovno, gdje, okej. Znači, Nemačka, ajde. Španija. Srbija. Francuska. Bosna i Hercegovina. Hrvatska. Može bilo koje. Paris. Francuska, Francuska. Da ja rekla Francuska. Rekla je Francuska, daj neku drugu. Daj neku drugu, rekla na Francuska, ajde, da dao sam i Uroš i nema više. Nemačka. To je rekla Amelija, ajde još jednu prvo. Italija. Okej, Italija. Austrija. Velika Britanija. Portugalija. Slovenija. Sjeverna Amerika. Amerika. Evropske. Evropa. Da. Slovenija. Dobro, rekla je već. Rekla je Slovenija. Ajme još neko. Crna Gora. Crna Gora, može. Švicarska. Dobro. Makedonija. Bravo. Joj, koja sada? Mađarska. Bravo. Rusija. Bravo. Švedska. Bravo. Rumunija. Bravo. Sad sam joj htjela da kažem Rumunija, majke mi. Vi ne možete sveće. Države evropske. Da. To to što neće. Sigurno. Samo sekund, ja se izvinjam. Prestani ti mozak u sekundu. Miljana. Ne, on je nešto pričao među sobom. Znači da mi nekada nijedna država sada pa? Nijedna moguće. Makedonija. Rekli su, moram da... Ali Bosna i Hercegovina nije EU. Nije EU. A dobro, ali u Evropi, na teritoriji Evropi. Ne misli na Evropsku. Nažalost, Miljana ovdje staje, ne ponovila, Stanislav. Brazil. Ne, ne, Evropska. Evropska. A on... Pa sad će isto, mislim, ako ne... Sve sve sve. Jaj, baš. Pa možda, ostale još malo zapada Evrope, čini mi se. Zapadna... Si blokirao? Da. Okej, ispada Stanislav, Maja. Znači, ispoli Stanislavija. Samo sekund. Hrvatsko, rekli smo Hrvatsko. Ja pa ti. E sad, ogi. Pa šta? Stao mi mozak, gdje malo me motiviše da nastavim? Pa evo, gdje ima lepih legalnih droga? Holandija. Tako je. Ja pa mogu si meni da motivišeš. Ajde, i mene motiviš. Pa evo, u koja si graniči s Holandijom, na primjer? Čokolada, kažu, najlepša njihova čokolada. Ne, ne, najlepša čokolada je, kažu, njihova. Francuska. Rečen. Bila je Francuska, da. Žao mi, nema veze, nema veze. Uroše. Moldavija. Pa valjde jeste, jeste. Jeste. Jeste, okej. Belgija. Bravo. Bugarska. Tako je. Majo. A ne, je li ispala Majo? Nisam ispala. Motivisa si. Motivisa sam, da. Švedska je bila. Austrija. Rekao je, rekao je Austrija, rekao Austrija. Ostaje Uroš, Anđelo, Anita. Ja, čak sam stao mozak. Ajde, brzo, Irska. Bravo. Luksemburg. Bravo. Danska. Bravo. Jo, sada ponovo ja. Čekaj, Italija, nemoj ne tebe da mi zbunjuješ. Čekaj, jako predsjednik Evrope, moram, mislim... Joj, čekaj... Španija je bila. Norveška je bila. Nije, bravo. Dobre. Je li bila Norveška? Nije bila. Nije. Čekaj. Poljska. Bravo. Ne znam da li Španija je bila. Bila je Španija. Onda Albanija. Okej. Kako se zove? Kipar. Gdje je u Evropi, kiparski. Dobro, okej. Grčka. Bravo. Rekla je. Turska. Okej. Turska. Čekaj se da ja... Joj, še mi radite vas da mi popustite malo. Sad ne znam gdje je. Gori mi mozak, čekaj. Anđela, ne mogu da veram. Sve vamo gledam u tebe i pogledam ti govore da mi pomogneš i ti se pravi. Nisam. Litvanija. Može. Dobre. Češka. Mi ovim boli sve zna. Slovačka. Može. Estonija. Valjde, okej, ne znam više, pod vijeste. Letonija. Ja, pa ja znam, Bebro. Litvanija, to isto. Rekao je, rekao je. Žao mi, još dva zvojica, Uroš, Anđe. Još dva. Sad stvarno ne. Joj, čekaj. Joj, majko, ma čekaj da se razmisli. Koncentraži se, zamisli da se u finalu i da jedno od vas dvoje ispada. S kojeg muškarca koji mi prilazi. Sad daj sve od sebe, svoj maksimum. Znate koliko znaš za manje? Ne mogu. Ljubav, živi se. Pare, pare. Čekaj, znam, znam. Znam kako se zove na zemlja. Kako se zove na zemlja. Severna Koreja. Ne. Kijevo. Kijevo, na Kijevo sam mislio. Na Kijevo? Kijevo. Jel to? Nije. Nije baš. Anđelo, imaš da potvrdiš da ti... Imam Island, imam Maltu, imam Ukrajinu. Bravo, Anđelo, bravo!
Bravo! Bravo. Ti ćeš u Hotel Kocku, kad izađeš, dobijaš ovo, brate, pa kad izađeš da se zezamo. Dobro. Jel može Anita sa mnom? Pa verovatno da može, neće biti problem.